Veliki pozdrav svima koji prate Triangle, nalazimo se u Vrbasu gde se održava amatersko MMA takmičenje Fight Games 12, a sa nama je jedna od naših najboljih kickbokserki, odnedavno i MMA borkinja, Marina Spasić. Pozdrav Maki i dobro nam došla. Pozdrav Niđo, bolje vas našla, drago mi smo se sreli i ovde. Srećemo se stalno po takmičenjima, tako da to je naš teren. Ranije smo se sretali samo po kickboks eventima, a sada te eto prisutna si na MMA događajima, na grappling događajima, tako da eto, da. Lepo čuti i videti. Pa malo smo eto proširili, pošto sam trenula se spremam, da kažem, za MMA, tako da odradila sam jedan meč, kao što sam sada da podržim svoje drugare koji se bore danas. Tako je. Kao što znamo, debitovala si u MMA-u, osvojila si pobedu u main eventu prošlog kola MMA lige. Zanima me tvoje iskustvo s MMA sportom, kako ti se sviđa, da li si očekivala pobedu i kako si eto doživela taj meč? Očekivala sam pobedu, nema šta. Iskreno, bilo mi jako zanimljivo. Nekako, totalno je drugačije nego što sam mislila. Mislila sam da će biti mnogo više kao da kupim boksa i manje nervanja, manje klinča. Ne znam, mi bilo u glavi da će biti tako, ali onda kad sam ušla sam sugerirala da je totalno drugačiji sport od kickboksa, ali svidjela mi se i mislim da se snašla. Tako da. Oktagon ili ring? Gde se bolje osjećaš? Ring? Ne, mislim, kickboks je moja prva ljubav i moja velika ljubav i nema šta, obožavam, da kažem, kickboks i treninge kickboksa i sve. Naravno, sad mi se sviđa i MMA, tako da radit ćemo i to, ali kickboks je prva ljubav. E, to sam da te pitam, znači, borit ćeš se paralelno i MMA i kickboks, je li tako? Pa, prvo da ti kažem, vidjet ću, ja nikada ne volim pravim planom, jer sve što sam u životu isplanirala nije bilo kao što sam zamislila, tako da je sada bude kako je suđeno, ja ću ono, naravno, treniram kao i do sada, i kick, i idem i na MMA, pa ćemo vidjeti kuda će me život i put odvesti, eto. Lepo si to rekla. Šta možemo očekivati tebe u narednom periodu, kakvi su ti planovi? Trebalo bi da radim neki kickboks meč koji će možda biti najveći kickboks meč u karijeri, ali ajde, neću da otkrivam ništa jer nije 100% siguran. Tako da nadam se da će to biti u decembru, onda dodam na neku zasluženu pauzu, pa eto, od sledeće godine nadam se da će biti više mečeva i u MMA i u kickboksu i da ću povezati na jedno 3 meseca da radim mečeve, to bi mi bilo idealno. To bi bilo. Maki, hvala ti ponovno na intervju. Čast i zadovoljstvo mi uvek da snimim s tobom i da porazgovaram. Čekam nove vesti i vidimo se sledeći put kod nas u studiju. Može, dogovoreno. To je to, dogovoreno. Hvala puno svima koji su pratili ovaj intervju. Zapratite Maki Beki na Instagramu i društvenim mrežama. Mi se vidimo sa novim gostima jako brzo.